A još mogu se ispričati kako si vodio ovu preskonferenciju, kao su pitanja dobio Angelovski. Znači, ja ne razumijem da nakon ovakve utakmice dođe pet ljudi na preskonferenciju i ne pita ništa. Zašto se vi ljudi time bavite? Molim, pitali su jedno pitanje. Koje su pitanje? Jedno pitanje. Kad će doći naš trener? Zašto? Zašto dolaziš? Zašto se time baviš? Ne razumijem. Nemoj se time baviti. Ako ti je dosadno, nemoj. Stvarno suludo. Ali ti si svoj dobra radio. Utakmica imaš, ok, imaš kartona, imaš golova, događalo se nešto. Nemaš pitanje. Pa ti, ne znam, skoči s mosta. Eto. Bez veze sam se iznervirao, ali stvarno, čemu to? Zašto mi idemo gore na preskonferenciju? A onda reci, odite ljudi, put je pred vama i... Da, nabaci par floskula, automatski i to je to.